Može video broj 2. Iz prostog razloga želim da vam pokažem kako jedan digital twin izgleda na projektu. Zapravo pokušali smo da simuliramo metaverse na daljinu usred korone. Radili smo pixel streaming prezentacije za centar predsednika Obame u jugoistočnom Čikagu, gde usled COVID-a mi nismo drugačije mogli da prezentujemo ovo, osim da pixel streamingom u realnom vremenu više ljudi bude sa Obamom na sastanku, gde možemo preći ceo projekat i gledati i tako dalje. Ceo ovaj model kasnije je korišćen i za zapravo pravi digital twin koji će sad uslediti korišćenje svih procesa gradnje, materijala, vraćanja informacija napred, nazad i tako dalje. I ovo je zapravo bila, ajde kažem, jedna gruba simulacija metaversa u nekim prvim svojim koracima, ali i real-time prezentacija. I to je jedan od načina kako mi možemo kao arhitekte da se priključimo da zapravo na digital twinu uđemo u ceo taj svet, jer je on zapravo nama puno podataka vraća nazad.